titule, uvek se najteže dobijaju utakmice koje su pre toga, pre meča dobijene. Mučili smo se protiv Srema. Tako je, mučili smo se protiv večeras odličnog Srema, verovatno malo i našom zaslugom. Večeras su imali veoma raspoloženog Đorđića koji je ubacio malo tri sve što je šutno. Vodili smo neki... Dobro, on ubacuje to, ali mi nismo ništa ubacili onda kad je bilo važno. Loše smo, loše smo malo branili, ali sve u svemu, evo vidite, dva boda ostaju u Pirotu i mislim da je to najbitnije.